Dobar večer. Dobro večer. Ljubo preslušava, sad stižu je poruke iz Švedske i ko zna odakle sve. Sredila se komunikacija. Da. da. Ali bitno je da nas slušate, da nas pratite, da nas gledate. Došli smo do eto, jedne jako zanimljive situacije. Meni makar, jer nisam ovo očekivao od Sanje, makar u ovoj sezoni. Da je ušla ponovo pa da se ovo desilo, rekao bi, ajde, daš. Ali ja moram odmah na početku kažem da isto tako nismo očekivali od Sanje kada je ušla da će biti neko ko lepo komentariše. Da, zato što smo zapravo ovo očekivali tada. Pa se malo vidiš. Tako da svakako nas je iznenadilo u svakom smislu, a jedno čekam opet da čujemo ljubim komentar na sada ovaj highlight. I na novi par. Pa znaš šta, meni ta Sanja zanimljiva. Ovako. Ali mislim da ima neki problem sama sa sobom. Iz razloga što njen fizički izgled se ne uklapa sa njenim mentalnim sklopom. Ili ona želi da bude nešto drugo, a ne ono što jeste stvarno, ili ima neki problem. Mislim, ja nju tako gledam. Ona nije glupa, jako lepo i zanimljivo priča, ume tačno da kaže i objasni šta je mislila, što retko ko unutra ume da uradi. Ali se predstavlja skroz drugačije. Znači, bez ljutnje, ja se oblačim i izazovno i sve, ali ona se isključivo vulgarno i degutantno oblači. Znači, to je ono kao, hoću da ti izbodem oči golim grudima, golom zadnjicom, haljine sa šlicevima, da ne znaš ni da li ima, ni da li nema, donji veš. Nekako, kao da ima problem sa tim šta hoće u stvari da prikaže i kako da se pokaže. A što se tiče ovog što je uradila, dobro je izdržala, jer po njenom izgledu i načinu oblačenja i nekim stvarima koje su neki ljudi izgovorili i kod vas u emisiji i tako dalje, mislim na Lili i tako dalje, ja smatram Lili zbog njenog zanimanja za jednu ozbiljnu osobu, opet bez obzira da li će ona obući minić ili ne, radila je jedan jako odgovoran posao gde nema to laprdam ja ili meni dosadno, nego kad nešto kaže, ona 100% stoji iza toga i ima dokaza tako nešto. Ona je navela da je, nažalost, i Sanja jedna od tih. Ja sam im dala umetničko ime da ih ne zovu više prostitutke nego kraljice noći, aj kao da deluje lepše. Mislim, ja ne kažem da je bilo ko od njih to, ali, na primjer, Lili je rekla. Lili je po imence njih nabrojala. Ja se izvinjavam, ali ja sam vaspitana tako da smatram da policija ne laže. Ona je žena bila, koliko ne znam ja, 10-20 godina, koliko ona radila i da ne može da se frlja sa tim stvarima i baš je to prokomentarisalo, tako da ako je to što je ona rekla, šta je ovo je top, izdržala koliko 7-8 meseci da ne pokaže šta je, nažalost njen izgled se uklapa u to i to u onu vulgarnu, jeftinu varijantu, dok s druge strane ja mislim da ona super devojka. Znači, ja mislim, bar takvu sam neku sliku o njoj stvorila, da je ona verovatno pravi prijatelj, da zna šta je nevolja, da će sigurno pomoći u nevolji onome koga voli i koga smatra za svog prijatelja. Tako da ja mislim da bi ona trebala kad izađe da ode na par razgovora sa stručnim osobama, da odluči šta hoće od svog života, jer definitivno ima materijal da napravi nešto kvalitetnije, ima kapacitet da nešto nauči i ispravi. Nažalost, ako iz te priče to ne može da se ispravi, to znaju te što pričaju da nisu, a jesu. Tu ispravki nema, ali da se vratim opet na zadrugu i na ovu temu, nije je trebalo. Nije je trebalo. A caru? Dobro, caru je. Mislim, znaš šta, evo sad ću ti prokomentarišem njega. Za mene je on jedan šištavi balvan, znači jedan onako debil, klasični. Nek se ljuti ko što će, nek se ljute njegovi prijatelji, porodica. Mislim, komentari, ja sam iskreno razočarana komentarima njegovog oca. Znaš, koji je rekao, jel ti kuval ti pere, jel ti dobro u krevetu, ako nije šutni. A jel on tako sa svojom ženom isto? Jel on smatra da njegova gospođa služi za pranje, čišćenje i seks? Znači, ako tako misli za druge žene, ja ga pitam sad, da li on misli tako za svoju gospođu? Ja o njegovoj ženi ne mislim tako.
na primer. Ali sad vidimo dakle vaspitanje Filipu. Verovatno je tu otac prevagnuo sa tim mačo šatrom, mačo stvarima. Ja sam ga videla u jednom drugom izdanju. Kad je ovde u zgradi Pinka kukao i molio nekog na telefon, nije bilo tog kabadahije što kolje. Ja sam jako osetljiva na te stvari, na te pretnje, klanjem i tako dalje. To vodi u neke priče koje nemaju veze sa realitijem. Ja sam ga čula, znači lično, svojim ušima, kako kuka i moli, nemoj to da mi radiš, molim te, brate, ovo, ono, znači... Koga je i zašto kuka? Neko, pa ne znam s kim je pričao na telefon, niti me zanima, ali je bio manje od makovog zrna, svataš, a sad je on unutra glavni koljač iz crkveni.